Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Jutarnji program, naš gost, gospodin Ljubiša Ristić. Dobro jutro, dobro nam došli. Prorok našeg doba, već decenijama. Ljubiša, kad političari nisu u stanju da mi objasnu šta je bio u prošlosti, šta je sad, šta će biti, ja pitam tebe. Jer ti si i u predstavama, kao ono u Hollywoodu, pre korone kad stave. Tako da u tvojim predstavama sve ove nesreće koje su nas zadesile... Već viđene. Već su viđene koliko puta. Jer ovo što je došlo posle pada Berlinskog zida, to je nastavak tvog političkog pozorišta i to je tebe prevazišlo tvoje predstave. Da. Ali, Ljubiša, našao si... Kažu, Mariću, samo da vam kažem. Pogotovo u našem poslu. Ono što život može da isrežira, ne postoji ni jedan reditelj, ni jedan dramaturg, ni jedan pisac koji može to napisati. Jer i kad bi se napisalo, rekli bi, e sad preteruješ. Da, ne, to je banalno, to je život piše romane. Život ne može da prati ni romane, ni predstave. Ne, nego romani ne mogu da prate ovaj život. Ali, Ljubiša, evo vidjeli smo da su Albanci sa Kosova nagrađeni što su organizovali epohalne izbore u istoriji čovečanstva, jer to je u sklopu te veštačke inteligencije, čipovanja novog doba, znači izbori bez glasača, da to sve se baci u kontejner i to se reši, to je mnogo bolje i oni su nagrađeni da uđu u Savet Evrope. Pa to nije gotovo, što je tek procedura. Pokrenut je postupak za ulazak u Savet Evrope. Ti se sjećaš i nekih vremena kad je trebalo da uđemo u Savet Evrope, ti si vodio našu parlamentarnu delegaciju. To je bilo ono vreme kad su otvorili vrata Srbiji posle Dejtona, kad je Milošević bio faktor mira i stabilnosti, a zapravo mi smo u Savet Evrope ušli tek kad je ubijen Đinđić. I to su nas nagradili za ubistvo Đinđića. Da, ne znam, to ti bolje znaš. Zašto su nas nagrađivali, ali ja znam ono što se desilo u Atini. Nekoliko godina ranije bio je jedan skup balkanskih parlamenata, ili su svi ovi Grci, Turci i ostali dole u Atini i bio je Milomir Minić. Ja smo bili dole, ja kao predsjednik spoljno-političkog odbora, on kao predsjednik veća građana donjeg doma našeg saveznog parlamenta. I prišao mi jedan čovek, predstavio se kao sekretar predsjednice parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Ona se zvala Leni Fischer, bila je iz Nemačke. Rekao je, znate, gospođa Fischer bi htjela da razgovara sa vama. Rekao, zašto? Pa kaže, ima neke ideje da vas zamoli da prenesete predsjedniku. Pa rekao, pa tu je predsjednik našeg parlamenta. Ne, ona hoće s vama da razgovara. Dobro, odem ja do nje i ona kaže, znate, kaže, gospodine, mi mislimo da je došlo vreme da počnete polako da sarađujete sa Savetom Evrope, da polako vas uvodimo u rad Saveta Evrope, jer to nesretno izbacivanje iz Saveta Evrope i tako dalje sa onim konsenzus minus jedan, pravilo koje su oni tada uveli, jer tamo su odluke samo konsenzusom bile do našeg slučaja, donošene. Znate, ajte da pokušamo. Mislim, kako ste to zamislili, ja nju pitam. Pa znate šta, ajte vi počnite da dolazite, mi ćemo kao posmatrači, mi ćemo vas zvati na svako zasedanje, pa ćemo vam dati priliku da govorite, da iznesete vaše stavove, pa ćemo polako vidjeti šta i kako. Rekao, ja pitam, dobro, recite mi, odakle to sad odjednom? Kaže, Leni Fischer, predsjednica parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Znate, Savet Evrope je jedino mesto u Evropi gde ne sede Amerikanci. Hajde da pokušamo, kaže on. Ja odem nazad u Beograd, kažem predsjedniku, takva i takva stvar. On kaže,
Pakuj se odmah, kupi kravatu i sako kaže i beži u Strasbourg. Odmah. Ja rekao, dobro. I mi smo krenuli svako zasedanje Saveta Evrope. Šta je naša delegacija parlamenta? Pa, ja sam išao sam. Čak i radikali su išli. Jeste, onda poslije toga su išli. Jeste, grupa cela bio Milan Božić, išao sa mnom, išli ovi iz svih tih grupa u parlamentu, poslaničkih i tako dalje. Zoran Milivojević, karijerni diplomata iz vaših emisija, svih ovih, on je bio konzul tada u Strasbourgu, tako da bismo svaki put dobijali reč, izlazili na govornicu, obaveštavali Savet Evrope o našim stavovima oko svih stvari, i oko Kosova, i oko drugih stvari, i polako se ta stvar približavala tome da na neki način se vratimo u Savet Evrope. Naravno su u tome tada bili aktivni i pomagali ta jedna grupa ljudi iz Austrije. Fider, onda Švimer, koji će biti kasnije generalni sekretar Saveta Evrope, Walter Švimer. Evo, on je čuveni po tome što je u jednom pismu Gerhardu Šrederu početkom 90-ih govorio o sastanku u Bratislavi, gde je određeno da Srbiju treba trajno držati... Ne, to nije on. To je Vimer. To je Vimer. A ovo je Švimer. To je ovo i drugo. Ovo je Austrijanac. A ovo je Austrijanac. Jesu. I onda oni mene pozovu, ja odem u Beč, tamo mi organizuju sastanak sa Alezom Mukom, organizuju mi sa ovim ljudima, sa Jankovićem i sa socijaldemokratske njihove partije, sa raznim ljudima. I oni su gledali da polako Jugoslaviju tada vrate u Savjetu Evrope, da to nekako... Kad god bih govorio u Savjetu Evrope, istog časa bi kod Zorana Milivojevića, konzula koji je sedao sa mnom tamo, dolazili Amerikanci, koji su isto bili posmatrači i tražili tekst mog govora. Svaki put. I to je bila procedura redovna. Ali, ono što ja hoću da kažem... Ti kažeš da ovo više nisu Amerikanci, ni Nemci, ni Austrijanci. Ja hoću da kažem drugu stvar. To je bilo jedno drugo vreme, u kojem je bilo moguće da Leni Fischer, američki, nemački predstavajući Savjet Evrope, parlamentarne skupštine i ovi političari koji su bili uticajni tada iz Austrije, iz Nemačke i tako dalje, rade na toj stvari. Ali to je jedna druga Nemačka, drugi Nemci i drugačija Evropa. To je bilo sasvim nešto drugačije nego danas. Šta je ovo? Šta je ovo? Danas Amerikanci sede u Savjetu Evrope. Ali sede tako što sede njihovi ljudi koji su među vremenu garnitura, koji su promenili u svim evropskim zemljama. Oni su odložili postupak za prijem Kosova, lično Amerikanci. Da. A u to vreme nisu se pitali Amerikanci. Ne, pokušavali su. Sad se Amerikanci pitaju za sve. Jeste, ali u trenutku kad su Amerikanci doneli odluku da NATO bombarduje nas i da se prekinu privatizacije koje smo krenuli, prekine naš izlazak na finansijska tržišta, prekine ulazak naš u institucije kao što je Savjet Evrope i tako dalje, svi ovi ljudi o kojima govorim su morali samo da se povuku i da nestanu iz te stvari. Odjednom su oni svi morali da promene stav. Ali Ljubiša, mi smo sada svedoci toga da je nama bilo jasno kako Amerikanci doživljavaju demokratiju čak i na sopstvenim izborima. Zašto mi onda da očekujemo da će kod nas demokratija biti nešto drugačije? Ne očekujemo, ali to je politika i to je diplomatija i to je geopolitika. Oni su gledali dok li ćemo mi ići u toj stvari. Puštali su i posmatrali. Privatizacija Telekoma, kad smo napravili tu fantastičnu kompaniju, oni su shvatili da se mi ne šalimo, da će to biti. Kad su vidjeli da se približava ulazak u Savet Evrope, shvatili su da ćemo se polako vratiti unutra. Oni su tada imali takozvani spoljni zid sankcija. Oni su doneli zakon kod njih u Kongresu i u Senatu, koji se mogao poništiti samo novim zakonom. Znači, ukidanje sankcija nije značilo i ukidanje spoljnih zida sankcija, kako su oni govorili. A to je bilo posle Daytona. Pa da. I oni su zaustavili taj zid sankcija prema Srbiji. Evo, oni su rekli spoljni zid sankcija, ali taj spoljni zid sankcija je ostao na snazi. Ovo neko zove nešto zabrani, Mariću, brinem se, ali mi pričamo opasne stvari. Zovu za zabranu. Da, nije, samo provjerava. Eto, to je nešto što se sada jednostavno više ne može dogoditi. Sada imate ove koji se utrkuju da oni
strastveno podrže, kao na primjer hrvatski članovi delegacija u Savetu Evrope, u Evropskom parlamentu. To su sada mesta na kojima više nema mogućnosti uopšte za bilo kakve. To su jednostavno Savet Evrope za nas ovoga časa jedno kompromitovano mesto koje za nas neprijateljsko, u kojem oni pokušavaju da nam stvore sve. Kaže da mi ne možemo da utičemo da li će Kosovo ući u Savet Evrope i u NATO. Čekaj, polako. Sada je ponovo u Savetu Evrope, u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope ponovo i u svim organima konsenzus u pitanju. Znači, Kosovo može da uđe samo ukoliko i mi pristanemo na to, kao i nacijama. Mi imamo pravo. Pa naravno, mi nemamo pravo veta. Ne, nemamo pravo veta. Evo, videli smo. Nego princip je konsenzus. Znači, svi moraju da podrže to. Ali oni će, ako treba ponovo da uvedu pravilo konsenzus minus jedan. Kad su nas izbacili. Ne sumnjamo. To je presedan. Kako gledaš to da je Crna Gora prva podržala ulazak Kosova? To je, kako ti kažem, Mariću, ja ne mogu više tebe da kritikujem. Meni moja Danka kaže, pusti malo Marića da živi, nemoj da ga napadaš stalno. A sad je tu Katarina da te brani, pa ne smem. Ali ovo što ti ovde... Da, sam po zaštitu. Ovo što u ovoj emisiji tebi dolaze ovi ljudi iz Crne Gore, pa pričaju priče, lažu, mažu i ostalo. Ja sam ti rekao pre mnogo vremena, u Crnoj Gori svi izbori imaju uvek isti ishod. Uopšte nije pitanje ko će pobediti na izbor, nego ko će izdati posle izbora. To je suština stvari. To se desilo i 2000. godine sa onim Peđom Bulatovićem, prelaskom na stranu DOS-a, kad smo izgubili većinu u Saveznom parlamentu koji smo dobili na izbor, prostom činjenicom dovedeš ih tamo da pobede na izborima u Crnoj Gori, a oni onda pređu na drugu stranu. I isto sad i ovi rade, kako se taj zove tamo. Jako Milatović. Milatović neki i tako dalje. To su sve ljudi koji će iskoristiti sve da dobiju izbore, a iza toga će da urade ono što se od njih očekuje. Nije to ništa različito. Kažete što se od njih očekuje, je li iza svega toga stoji opet Amerika? To je razni. Razni. Ovo je veliki problem ovo sad sa Savetom Evrope. Zašto je to, Nemci rade direktno protiv svog interesa. Kad su oni žrtvovali svoju privredu, kad su svoju zemlju, šta možemo očekivati? 30 godina traje taj sukob između Nemačke koja predvodi Evropsku uniju i Amerikanaca koji hoće da budu glavni u Evropi, da se vrate, da budu ponovo predominanta evropska sila. Mi sada prisustvujemo nečemu što je potpuno nezapamćeno. Nemci koji prekidaju i radikalizuju svoje odnose sa Rusijom i žrtvuju svoje ekonomske i političke interese onome što je interes Amerike u Evropi. To nije postojalo. Zato je ovo što kaže Lavrov juče, ovo je najopasnije vreme. Opasnije nego vreme hladnog rata. Zbog toga upravo što ne postoji više ta ravnoteža, ne postoji ta više situacija. Evropa se nalazi u najtežoj situaciji. Teže je nego kad je bila okupirana. Onih 50 godina posle drugog svjetskog rata. Odeljena na istok, na zapad i tako dalje. Vidimo da nemački kancelar Scholz ne sme da pita Amerikance ko je minirao Severni tok. Nema šta da pita kad zna. Kad zna. Nije to ništa ne zna. A kad procure dokumenti Pentagona, oni namjerno puste te stvari da u lice saspu svakoj zemlji. Pa jeste, ali na primjer kad Angela Merkel kaže, mi smo sporazume u Minsku napravili zato da bismo dali Ukrajini vremena da se spremi za rat i tako dalje. Svi kažu, vidi ova Angela Merkel, prolupala ona sada. Ne, ona njih zapravo denuncira i objašnjava. To je mala osveta Angele Merkel njima za prisluškivanje i ostale stvari. Ona zapravo kaže, mi smo to radili zato što smo morali tako da uradimo. Kada ste pomenuli upravo curenje informacija, New York Times je objavio da je curenje informacija zapravo upušteno kako bi opravdao fijasko Bajdenove politike prema ukrajinsko-ruskom sukobu. Da ništa nije slučajno i da se apsolutno ništa ne dešava. New York Times je danas najavio da će, 12 brigada po 4000 ljudi biti spremna i naoružena za ofanzivu u maju. Ali kaže se da su oni Ukrajincima dali ovu godinu da preokrenu situaciju, a onda će Zelenski morati da se pomiri sa teritorijalnim gubicima. Nema, Ukrajina više ne postoji. To je sve samo zabluda i pričati priču. To je već podeljeno. A je li postoji opcija da će lepota spasiti svet?
Ne znam, pitajte. Hajmo, evo, pitamo naše naredne goste. Tip Sarevića, pitajte. Pitamo naredne goste. Ostani, ostani ovde. Ovde su frizeri, evo, ti si čovjek umetnik. Hajmo na kratak prelaz, samo da dodamo stolice i da vidimo... Počeće brkove da mi uređuju, da bežim. Brzo se vraćamo u studiju.